Nikola Popovića Kavaju treba ponovo otkriti. Tako kaže ovaj citat. I u ovim aktualnim vremenima. Ne samo kao kolumnistu dnevnog lista Danas ili novinara koji je punih 50 godina punio strane listova Studenta, Mladosti i tako dalje, tako da je politike konačno, je li tako? A onda najduži period odradio u politici, to već rekao, i kao pisca stihova za poznatu kompoziciju Stanislava Biničkog, Marš na Drinu i tako dalje, tako dalje. Sad bih ja mogao na punih, pogledajte koliko papira da vam pričam, ali ja mislim da već to dobro znate. Nije ovo prvi put da se družimo i nije prvi put da pljuckam ovu kaficu, kafica već sipanja, a još malo da dolijem, ritualno što kažu. Gospodine Milove, pre svega kako ste? Dobro i gospodine Nešo, sa velikim zadovoljstvom, jedan mali poklon. To je lupa. Lupa, a što lupa? Pa da se bolje vide stvari. I da se lupa i da se bolje vide stvari kad nešto ima i tako dalje. Ne ima, šta mislite, ako nas treba nešto pod lupom da se... Pa mnoge stvari treba bolje sagledavati nego što ih mi sagledavamo. Ja stvarno nisam očekivao, ali i ako sam očekivao neki poklon, ali ovakav poklon, znači da bi bolje sagledali, ponekad čovjek mora da ih uveliča. Mora. Ili ti, kad pogledaš malo, da ih približi. Pa uglavnom su stvari uveličane. Ja da. Kako vreme odmiče, rastu događaj. Ima tu jedna opasnost. Ko je bio major, on sebe proglašava generalom. Ali šta ako se preuveličavaju stvari, gospodine Miloje, zvani Kavaja, šta ćemo onda, ovo sprava ume nekako da, evo, ovo je ovoliko sad kod mene preuveličano. Ništa, ona je u stvari nagoveštaj budućnosti. Ova lupa. Jeste, jer pazite, reći se kad mi govorimo o prvom Mustangu i govorimo o našim vođama, Karađorđu, Milošu, ne znam, to su sve bili svinjarski trgovci. Ali... Kako je vreme odmiče, oni postaju velike vojvode, velmože, carevi, kraljevi, tako da. Možemo i opričamo. Tako da je lupa ima svoj ovako... Simboličan smisla. Jeste, jeste. Pa da se, kad pogledaš nešto, da sam dobio još jedno, pa da stavimo isto naoče, da ne bi mnogo pogrešili. Ne bi mnogo pogrešio. Da, da, da. Ajmo da krenemo nešto što je meni po priču interesantno. Kako vreme odmiči, sve interesantnije je da se preselimo nekih 7-8 hiljada kilometara preko Atlantika u Ameriku. Zašto u Ameriku? Pa evo tamo s jedne strane Hillary Clinton, koji naš narod ne pamti baš pretjerano po dobru. S druge strane je gospodin Donald Trump, koga ne pamtimo nikako, osim što smo čuli da je jako bogat čovjek. I evo sad nekim izjavama nekako nam se približio, malo nam je u toj nekoj postavci bliži, malo je drugačije gleda i na Rusiju, pa konačno i na nas. Konačno i gospodina Šešelja, koliko sam čuo jednu izjavu u tom smislu. Pa Šešelj je dao izjavu njegu dobru od Trumpa. Jer da, pa to, gledali ste. Zato što je on rekao da je bombardovanje... Jugoslavije, bila greška, one male 1999. bila greška. I kupio nas je ovdje. A imamo još jedan razlog. A to je? Ako on bude izabran za predsjednika, imaćemo jednu Jugoslovenku za prvu predsjednicu, jeste. Prvu damu. A kad kažem Jugoslovenku, to namjerno kažem jer Slovenka je u pitanju. Nije Srpkinja, nego Slovenka. Jeste, Slovenka, ali da kažemo Jugoslovenka. Naša. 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 E, zato se zove televizija Naša. Naša se zato zove. Juh, što mi je drago da smo ovako lepo krenuli u ovu priču. Kako gledate sad? Dajmo sad ovako da se malo, mislim, dovoljno smo ozbiljni, ali tema je poprilično ozbiljna, jer jedna opcija donosi ili jedan sled događanja, ne znam kako da budem precizan. Drugi, recimo, izbor gospodina Donalda Trumpa donosi možda neku drugu priču kad je Ameriku pitanju, pre svega što se samih njih tiče. A onda i spoljašna politika je tu. Vi ste bili diplomata dugi niz godina, pogotovo što bili ste dugo u Americi. Ja nisam lično imao prilike, iako sam dugo živeo u Americi, da sretnem Trumpa. On je pravio tada lepe neke kule, recimo na Petoj aveni, poznat je. Čak se on iznenada pojavio, nije on planirao za predsjednika. Međutim, on ima dosta šansi. Jel ima? On je na republikanskoj strani, iako sami republikanci, kao stranka, oni ne bi voljeli njega da vide. A što? Pa zato što se on razlikuje od njih. Pazite, Amerika ipak, narod ne bira predsjednika direktno, nego preko takozvanih delegata. Elektora, da. Elektora, jeste. A međutim, narod je kroz njegove reči osetio nešto što je sazrelo. Naime, Amerika, koja živi već
100 i ne znam koliko, 100, 200 godina, je li tako, ma minimum, osnivanja, ma tako minimum. Reći. Ipak jedna konzervativna država, gledano po sistemu, konzervativna po mentalitetu, po shvatanjima, po religioznosti, po nekoj toleranciji. Međutim, pazite, sve te događaje, takozvane tolerancije i globalizacije donele su velike nevolje Americi. Da? Mogu američki lideri da se hvale preko leđa američkog naroda kako su dali ljudska prava, kako su pozvali, ceo sve dolazi u Ameriku, Amerika se obogatila, a međutim mi vidimo da posljednjih 30-40 godina običan američki čovjek siromaši, banke ga pljačkaju, pravi se sve veća razlika između uskog kruga bogatih i običnog naroda. Skoro je nemoguće mladom čovjeku, to oni zovu ipsilone, ipsilonska organizacija, to ova generacija koja je rođena između 1980. i 2000. godine. Tamo je jako teško sada za njih i za posao čak, jer pa se navaljuje, zahvaljujući toj politici koja se vodila, navaljuju nerazvijene zemlje sa jeftinom radnom snagom, nema posla za mlade, neće ljudi da se žene, da prave porodice, jer je banke su opljačkale praktično i Ameriku, imali smo onu veliku krizu. I onda je, pazite, sada isto u Americi imamo sličan slučaj koji se kod nas dešava. Da ljudi do 40. godine žive, što je nezamislivo bilo za Ameriku, žive sa roditeljima. Da. Pa zar nije bila poznata po tome, kada se malo sokole, kad malo porastu, odmah se odvajaju. Odmah se žene, odvajaju se i petro, šestro dece. Pazite, koja je šema, jeste. Amerikanke se obično, recimo, udaju, ajde uzmemo sa ženski deo, oko 20. godine. Rode dvoje, troje dece, uvek imaju. Već u 40. godini to su odrasla deca koja idu svojim putem. To je ranije bilo. Ranije bilo. A one se po pravilu razvode, velikim delom, razvode se, zapošljavaju se u 40. i 45. godini. A oni koji su stari, prodaju stanove, idu na jug gde je toplo. I onda tako se taj ciklus godinama nastavljao, dok nismo došli u situaciju da jedan vrlo uzak krug, 3-4% Amerikanaca drže malte ne 90% nacionalnog bogatstva. I onda su kao i kod nas ljudi beznadežni što se tiče posla. Da vam kažem nešto, samo je, recimo, ove posljednje 2-3 godine više rođeno Amerikanaca van braka nego u braku. Je li to dovoljan podatak? Pa izuzetno, dovoljno, sasvim dovoljno. Vidite, držim u rukama ovu knjigu i kako nam ovaj ovdje sad koji se zove Vladimir, verovatno Vlada, žuri malo. Dakle, ja bih volio da odmah sad se posvetimo ovoj knjizi koja se zove Kako uspjeti u životu, Miloje Popović Kavaja. Autor ste mnogo knjiga do sada, ali nekako mi... Koliko? 35. 35 knjiga. Ali ova knjiga mu dođe kao neko uputstvo. Da li se varam? Ili šta... Pokušaj. Pazite, nije dobro ljudima davati savjet. Ali ste na neki način... Mi smo govorili o Americi. Recimo, Amerikanci imaju jedan odličan, jednu izreku. A to je? Sintagma, to je jedna, kaže, unsolicited advice, netraženi savjet. To je malo ne zabranjeno u Americi da vi nekome dajete savjet. Pazite, savjet u Americi za razliku od nas, da svaki čovjek kad ga sretnete na ulici, on daje savjete kako da živite. Ovdje? Pa i kod nas na Balkanu. Međutim, u Americi kad daš savjet, savjet ima vrednost. Ne samo kad ti advokat da, nego bilo ko, to se zove consulting, ili tako? Consulting. On je prerastao u profesionalizam. Dobro. Zato sam ja nastojao kroz ovu knjigu. Ne da sada ljudima dajem savjet, jer to je besmisleno, nego da iznesem neke podatke, zanimljivosti i da prosto na neki način ljude same stimulišem da oni razmišljaju o svom životu i gde je njihovo mesto. Znate, savjet, to ima negativnu onu konotaciju kad se kaže on docira, kaže. Docira. To kod nas se zove što mi soliš pamet. Jeste, tako je, što mi soliš pamet. Prema tome, ja sam nastojao da u 50 priča ovako dam neke lepe primere, da ljudi iz tih primera vide mnogo što šta, što ih okružuje i gde žive, a onda neka sami dolaze do nekih zaključaka kojim putem da krenu, kojim stazama. Da li znate,
gospodine Miloje Kavaja, da ova lupa može da napravi požar? Ona može. Pod određenim uslovima. Ako ja nju sada uzmem i imam dovoljno jak izvor svetla i ovde fokusiram, ja bih mogao da... Ali mislim da će za vas biti lepa igračka. Ali svakad... Ja sam toliko odušenjen ovim poklonom da ne mogu da se malo i ne našalim, ali pazite, svaka i najbezazrenija igračka, pa i savet o kome pričate, može da upali požar. Sve je nekako povezano. Hajte vi sada, dobar dan, odakle zovete? Dobar dan, konačno da vas zovem, gospođa iz Nemačke. Kao prvo pozdravljam puno gosta koji nisam čula ovako divne reči, naime pravedne, istinite reči za Ameriku. Dugo, ovaj čovjek stvarno zna, svaka mu čast što kaže šta je Amerika. Amerika se jako iskvarila, ništa nije ona što je bila, kao što je i Nemačka. Gospodine, samo želim da vam se zahvalim što ste dva puta gospodina Šešelja imali na moju želju, svaka vam čast, i sad već vidim da je ovo najbolja televizija na svetu. Drugo, da ne zadržavam puno vremena za druge, hoću da vam kažem da Angela Merkel je izgubila, to ste čuli, u tri republike Nemačke, ona gubi popularnost. Prijateljica od Vučića, ako Vučić isto počne kao ona, izgubit će popularnost, poručuje mu, ali dobro, Vučić mora onako da pleše kako drugi. Polako. Sad će neko da pomisli da vam neko ometa kad ste ovo rekli, ajde ponovite ovo da bismo čuli glasno i lepo šta ste rekli. Za Trumpa i ja sam za Šešelja, zato što su svi drugi već bili na sceni, pokazali su da ne znaju ništa. Znači, zemlja propada, slijepo se sluša zapad, kao da ovdje ruže cvetaju, ovdje isto globalizacija, svugdje udara i ne valja. I propaše i treba da propada. Međutim, zato što sam, nešto drugi put ću vas, zato što sam saznala preko interneta, sada Amerikanci žele da namerno da dolar ruše i da nam čipove, jeste čuli kad za RDSI, čip, da li ste čuli za čipove, da nas čipuju kao životinje? Čipuju, to će tek da pokušaju izgledati. RFID, zove se RFID, čip, pogledajte u internetu, grozno, već čipuju decu u Americi, već su neke u, kak se zove, Švedskoj, već se to prijavljuju, onda oni znate, naprave to, da to bude, jao, ma ne trebate ni novčanik nosit, ma, ne znam ni ja, sve će biti bolje, to je sve laž, to stoji u Svetom pismu, da će ljudi biti povani. Stoji u Svetom pismu, to drugom prilikom, o tome sad sam preduga, prijatno i doviđenja. Hvala vama puno, gospođa se ponekad javi iz Nemačke, vrlo je oštra, vrlo je oštra u tim, ali pošto je ovo što ste rekli, ajde oko tog čipovanja. Pa mi smo svi u čipu, evo ovdje. Jel da? Ne, ozbiljno se pitam. Ja ako uhvatim sad ruku pa u desni džep, stavim, ja ću izvaditi jedan aparat. A mobilni? Neki mobilni, ne znam šta. Ako stavim u drugi... Drugi mobilni. Žep, izvadit ću drugi neki. Aparat. Opet ovde, ovde. Nemojte više dosta. Znači, mi smo potpuno čipovani ljudi. Međutim, pazite, mnogo se govori o toj tehnizaciji, elektronizaciji itd. Ona ima budućnost, ona čuda pravi, je li tako? Međutim, mnogo se radi na genetskim... biološkim i drugim oblastima koje će mnogo da izmene život čoveka. Recimo, to izgleda sad kao neka fantazija. Ja kad sam živeo, nešto ti si mlađi čovek i... Ali pre 30 godina, da te neko rekao da ću ja sada razgovaram sa svojom čerkom koja sada trenutno negde tamo na Pacifiku živi i da je gledam i razgovaram, to je bila kao nekad, znate, to je samo bilo onim narodnim pričama kad one veštice gledaju onu kuglu, znate. Međutim, niko nije verovao da će to postati. Ali sad je to realnost. Ali predviđaju ljudi da će genskom takozvanom terapijom, recimo jednog dana, to je budućnost. Jednog dana? Nauka to kaže, živeti 1000 godina. Ne svi, nego oni koji... Boga mi je Srbiji neće. Zato što će komšija koji krene da živi 1000 godina, on do njega će odmah tu nešto da smisli. Pa dobro, mi svaki 13 godina rat. Mi smo imali svaki 13... Joj, nećemo sada. Ajde samo, ne, pričat ćemo i o tome, naravno, samo da kažem sada da
100.000 godina... Da ne idem odmah u... Polako. Izvolite sada vi, odakle zovete? Iz Beograda zovem, naravno, logično. A što je logično da iz Beograda? Molim? A što je logično da iz Beograda zovem? Pa zato što se dobro čujemo. A, to, da. Pa i ovo iz Nemačke, gospođa, se čula samo... Samo je, bilo... je nešto loše linije, loše su linije. Pa dobro, nismo mi prekidali, ozbiljno vam kažem. Pa naravno, daleko toga, ono, verovat ima bežišti i telefon. Kažite. Jedan potrebno da nećemo u politici, da se ne bi smaru, što se kaže, da se ne bi smarali, što kažu klinici. Možemo mi o čemu god hoćete. Ma mi možemo, ali jutro je lepo za knjigu da se, da se priča. I šta kažete onda, ajde ulepšite nam dan. E, ovako, zanima me ova knjiga, kako uspjeti u životu. E, to je ova knjiga. Znam, vidi, gledam je. E, sad ću da nešto kažem. Izvolite. Ja vam se dopada ovako na prvi pogled. Kako da je? Gospodine Kavaja, dajemo gospodinu sa posvetom u sede emisije ovako, možemo da posvetimo? Može. Ja, evo, dobili ste knjigu na moju želju. Zahvaljujem, unapred. Samo da nam kaže gospodin iz Beograda kako se zove. A, Marko iz Beograda. Kako? Marko. Marko iz Beograda. Ide posveta, dakle, od gospodina Miloja Popovića Kavaje. Mogu pitanje od gospodina? Dok piše možete. E, ovako, ja vam, bit ću kratki, jednostavno efikasan. Uh-huh. E, kako je on uspio u životu? Jednostavno, mi ne možemo biti jedne i druge strane, ne možemo biti Rusin, a ne možemo biti civilizovano biti Evropi, logično. To je slepo crevo. Kada idemo tamo, idemo i ovamo. Ne možeš da ne uspješ ni na jednu i na drugu stranu. Pitanje je kako je on uspeo u životu. Da, jednostavno, ja sam mlad, nisam ja mnogo ni star čovjek, imam 40 godina. E, moj prijatelju iz Beograda, treba mi 4 emisije u nizu, pa bez prekidanja da mi to da... Ali pokušat ćemo. Pa vi ste uspeli u životu. Hvala puno na tome i sad ćemo da pitamo. Pitanje konkretno, gospodine Kavaja, kako ste vi uspeli u životu? A znamo da je, evo, ja imam ispred sebe to. Pa ajde, ja sam od detinjstva... Sažmite li ja to malo. Ja sam od detinjstva voleo narodnu mudrost i bio okružen narodom, ljudima koji su još iz 19. veka. Je tako? Ja sam poznavao ljude, znači ja poznajem ljude iz 3 veka. Znači ljude koji su bili rođeni u 19. pa su doživjeli tamo do 60. godina, pa onda ljude preuzeli znači, iz 3 drugu veka. Generaciju. I tradicija naša, narodno. Šta kaže? Znate, recimo, mi imamo 28.000, 30.000 izreka. Kad bi tih 30.000 mudrih srpskih narodnih izreka izvadili 500 i učili decu da ih kako da se drže tih izreka, oni bi uspjeli u životu. Ova knjiga ne bi bila uopšte potrebna. Evo, uzmite recimo iz narodnih pesama, recimo kada majka Jevrosima kaže Kraljeviću Marku, Vukaši Mrnjavčeviće, kaže, sine majk, Marko jedini u majke, ne bila ti moja rana kleta, nemoj Marko govoriti krivo, ni po babu, ni po stričevima, već po pravdi Boga istinoga. Nemoj Marko odgrešiti dušu, bolje ti je ogrešiti dušu nego svoju izgubiti glavu. Znači, bolje ti je izgubiti glavu nego svoju ogrešiti dušu. Pazite, u tom narodnu našem krije se mudrost i ja preporučujem i razmišljam o tome koliko smo mi zapostavili našu izvornu, srpsku, narodnu, slovensku mudrost u kojoj je sve sadržano. Pazite, ja sad dobijam skoro svaki dan, evo možete izići neke knjige, idite na knjižaru pa ćete vidjeti kakve sve besmislene knjige, dobro, neke Fata Morgane i tako dalje. Ja vama tvrdim vrlo odgovorno nešto da u našoj tradiciji, u našoj mudrosti, u onome što je Vuk Karadžić skupio, u našim narodnim pričama i izrekama su sadržane najveće predstave i uputstva kako se vladati u životu, kako pošteno steći, kako imati i kako živjeti. Hajde ovako, dobar deo detinjstva ste proveli u Pljevljima. Jeste, 7-8 godina. Ajmo da sad malo se podsjetimo, gledaju nas ljudi, ako sam dobro shvatio, i pomoću televizije, preko televizije, jeste, novi televizija iz Herceg Novog. Crna Gora gleda, jeste. Crna Gora, tako je. Dakle, ajmo broj 3. Dakle, pod nazivom Lepote Crne Gore.
Nismo često praktikovali da gledamo ove slike, bar ja ne znam u ovoj mojoj emisiji, u ovoj našoj emisiji, pardon, ali ajmo da pogledamo malo te slike, a da se vi na neki način pričate kako uspeti u životu. Koliko se tamo sačuvala ta narodna mudrost? Koliko ovde? Koliko na vas to se uticalo? Evo, gospodin je pitao i lepo je pitanje postavio. Kako ste vi uspeli u životu? A da ste uspeli, uspeli ste. Dakle, da ste bili u Ujedinjenim nacijama, bili ste. Da ste bili, kažete u Americi, da ste bili prvi direktor Sava centra, jeste. Da ste napisali tekst legendarne Marš na Drinu, pesme, himne, kako god, jeste. I milion nekih drugih stvari. Ali hajde da sada uz ove kadrove... Pa sama, vidite... Broj tri, režio. Jeste. Ajmo to. Evo, gledamo ove divne slike, divnu muziku. Kažite. Čovek počinje istinski da sazreva u detinjstvu. Ono što čovek do 10. godine prihvati. Znate, to mu postaje, to je temelj buduće kuće koja se diže. Kao što je čovjek mali sa 10 godina, ali raste i na kraju poraste, ono kako je napravio temelj, tako će mu biti i u budućnosti u životu. Dobro, dobro. I? Crna Gora je jedna mala zemlja sa svega 600.000 stanovnika. Ali to je zemlja koja ima toliku raznovrsnost i toliku jednu tradiciju. I što je najvažnije, za razliku recimo od Srbije, to su dva bratska naroda ili jedan narod, kako ko uzme, da. Jeste, Crna Gora ima plemena. Ima 15-ak plemena. Znate, a mi? Srbija nema plemena. To se, mogli bi reći, u celini srpsko pleme, sve ovako. Svi smo pleme. Sve, jeste, to dinarsko područje, manje, više i tako dalje. Prema tome, ono što sam ja upio od onih ljudi sa kojima sam živeo, od svoje rodbine, od svog ambijenta, od svog oca, od svoje majke, oca koji je isto pisao pre rata, od majke koja je bila učiteljica, od mojih roditelja, od bake, deke koji su bili u tim ratovima, balkanskim, svetskim. Uopšte, u razgovoru sa skoro svakim Crnogorcem, čak i onim koji nikada nije bio u školi, vi možete mnogo naučiti. I tu je temelj nekog mog znanja. Kada sam došao u Beograd 1945. godine, kada smo se preselili, mada sam ja rođen u Beogradu, ali smo umeđu vremenu sam živeo tamo kao dete za vreme Drugog svetskog rata, e onda sam krenuo u novi svet. Zato ja kažem sledeće, meni je strahovito krivo što smo mi našu narodnu tradiciju i mudrost i ono što ona može da nas nauči mnogo zapostavili, po mom mišljenju, na račun nekih tako kvazi modernih tendencija, znanja i svega ostalog, što jeste značajno, da se razumemo, ali spojeno sa onim što stoji iza nas. Znači, najbolja stvar jeste kad iz svih vremena, iz svog života, iz života svoje okoline, kada uzmeš sve što je dobro, odbaciš što je loše i kad sve to spojiš i napraviš jednu dobru tortu ili jednu dobru pogaču. Molim broj 4. Punom snagom, pa ćemo nastaviti priču. Broj 4. Kako ste, gospodine Miloje Popoviću Kavaja, došli na ideju da napišete tekst za ovu, na neki način himnu? Ja nisam došao na ideju, nego ideja došla meni. Pa tu priču, kažete vi, pa pričali smo, jesmo, ali se nemamo stalno iste gledalce. To bi bilo besmisleno da sam ja nešto spavao, pa se probudio, pa pao sa kreveta, pa mi odjednom pala ideja da napišem. Nije. Nego to uvek povod postoji. Sve što je dobro u životu, u svetu, u istoriji, mora imati neki povod. Je tako? Jeste. A taj povod je bio
što sam ja 1964. bio predsednik kulturno-umetničkog društva Ivo Lola Ribar. Tako je i? I bila je 50 godišnjica Cerske bitke. Bitke? Oni koji kažu da je tada bilo zabranjeno da se to slavi i obeležava, lažu. Mi smo hteli horski da izvedemo Marš na Drinu, jer nismo imali orkestar, i utvrdili smo da ne postoje reči. A pošto sam se ja bavio pisanjem od detinjstva i poezijom, onda sam ja uz malu konsultaciju sa dobrim ljudima, kao što su Milan Bajšanski, Dušan Maksimović i kompozitori, pokušao da napišem reči koje bi se uklopile u muziku Biničkog i napisao sam vrlo opširnu poemu sa kojom smo otišli kod porodice Binički koja se složila. Izabrali smo 4 strofe koje će da budu zvanični tekst, potpisali ugovor sa Savezom kompozitora i RTS je tada izdao prvu ploču, Carevac prati, muzika, a Ljubivoje Vidosavljević peva. I to je bilo 1965. A ovo je Duša Jakšić. Dušan Jakšić? Jeste. Bravo. I sada ćemo s pomoć ove magije koja se zove tehnološki napredak da se preselimo iz tih nekih vremena, zato što gledamo ovo vreme i nekako nam beži, ja bih hteo da čujem vaše mišljenje. Svedoci ste, kao i svi mi, nečega što se u ovom trenutku kuva u Evropi, a Boga mi ceo svet je zdrman ovim migrantima i ovoj ogromnoj migrantskoj krizi, koja samo čini mi se refleksija jedne daleko dublje možda neke situacije. Evo, jutro svest, od noća svest ide, Putin povlači vojsku iz Sirije. To ste vjerojatno čuli. Jeste, kako... Odjeknulo kao najglasnija eksplozija u ovom trenutku. Mnogo glasnija od one što je pukla u Ankari. Dakle, sad bih volio da nam napravite vaše viđenje, da mi nam kažete vaše viđenje tih događanja. Sve se nekako zakuvalo u Siriji, posle svih ovih proleća, arapskih i ovakvih i onakvih, pokušaja čak i u Bosni i Hercegovini, sećate se toga veoma dobro. Kako gledate na to sad, evo to je vreme sadašnje, ajmo to malo da pričamo o tome. Evo, ja ću da vam napravim jedno i za naše drage i uvažene gledalce, jedno malo upoređenje, kratko. Kao što mi neprekidno imamo na ovoj maloj planeti, koju je Bog napravio kao jedan eksperiment u svemiru, je li tako? Jeste. Kao što imamo stalna previranja, kao što imamo stalne zemljotrese, znate, to su unutrašnja, što bi rekli, previranja zemljene kore i tako dalje, imamo vulkanske eksplozije. Izbije to. Kao što je ona, sećate se, pre nekoliko godina na Islandu, baš sam bio kod vas gost. Jeste, pa se ceo saobraćaj. Tako je isto u ljudskom društvu. Ljudsko društvo je tako napravljeno, heterogeno, sa raznim rasama, i da ono mora neprekidno da izbacuje, ono isto u pokretu neprekidnom kao cijelo svemir. Kao što je sve u pokretu, kao što je naša krv u pokretu, kao što je zemlja u pokretu. Kada bi zemlja samo jedan sekund, 365, da tačno jedan sekund kad bi zakasnila u okretanju oko sunca, bila bi katastrofa. Znači, sve je to tako napravljeno i to su zakonitosti ljudskog društva, u što se možemo uveriti, ako, brate, pogledamo istoriju, gde su bili neprekidni ratovi, veliki ratovi, gde su se rađali razne vojskovođe. Ovo su krizna žarišta koja s vremena na vreme izbijaju na raznim krajima sveta. Recimo, trenutno se u svetu vodi što otvorenih, što ovakvih, više ratova nego što mi znamo. Znači, mi smo im bili jedno krizno žarište, jel tako, 90. godina, Balkan je bio. Bili. Sada je Sirija. Tamo se sprema Kim Jong-un s atomskom bombom, hoće da gađa Japan, hoće da gađa Južnu Koreju, Ujedinjene nacije, čak i Rusija i Kina, koji su mu bili prijatelji, hoće da ga zadrže, one će. Evo, čitali ste danas, recimo, taj Brazil. Jedna ogromna zemlja sa 200 miliona stanovnika, koja je daleko od tih takozvanih kriznih žarišta koja su do sada bila. Samo u Sao Paulo je bilo prekjuče 450 hiljada demonstranata protiv sadašnje predsednice. I milioni traže njeno povlačenje zbog nekih tako korupcija naših optužbi. I to se sve kuva. Čak prošli nemiri u Brazilu. Niko nije mogao da definiše zašto su izbili.
Jer je predsjednica izašla i rekla, vi ćete imati sad olimpijadu, pa će Brazil biti poznati, oni su demonstrirali. Niko nije mogao da otkrije šta. Hoću da vam kažem, pazite, da uzmite Afriku. Afrika je neprekidno u bukti. Znate, u njoj se vode. Znači, ovo sadašnje seoba naroda, znate, 3 milijuna je Sirijaca, 6 milijuna Sirijaca je pobjeglo za ovih 5 godina. Pa to je spitan, ko je inicirao? 6,5 hiljada. Kažu neki, Rusi su krivi, neko kaže Amerikanci, neko treći kaže Evropska unija. To su unija. Inicirale zakonitosti političkog i društvenog života na ovoj planeti, u najširem smislu reći. Ajmo da vidimo neko... A možemo da idemo onda u dubinu pa da tražimo pojedinačna imena. Sad ćemo da to stavimo tačku i zapetu, nastavit ćemo naravno da to pričamo, ali da vidimo prvo ko se nama javio, dosta dugo čeka neko, izvolite. Dobar dan. Dobar dan. Vasiljević iz Sremčice našao. Vasiljeviću, kako u Sremčici ovog jutra? Lepo, ovog jutra vidim da ste promenili stolnjak, onaj naš iz zavoda, drugi tu se stavio. Tu je, resikirajte se, tu je. Dobro, ništa, ja sam pozdravio vaše goste, vas naravno, da vam kažem, što se tiče ove naše politike i svega i svačega, možda ne bi bilo loše da ovi naši političari rukovodioci pročitaju ove stare narodne pesme, malo pre pomenuo gospodin, pa na primjer Mali Radojica, jedna od lepih pesama, da se vidi kako se to nekad radilo i kako se to ne... A za narod, da narod pročita početak buna protiv Dahije, pa bi to bilo tako dobro da se malo... Sve je to dobro da se zna, već, da se zna, da se sada učimo. Da se zna. I još nešto, pravo da vam kažem, ovih američkih izvora su mi se smučili. 2 godine oni prave cirkus od tih izbora i svaki dan moramo slušamo i jednu i drugi su isto. I Trump, i oni neće pomenem ni ime onom drugom kandidatu, jer to je sve budi bok s nama. To je jedan cirkus, nije cirkus, cirkus je veština, umjetnost, to je šarada, cirkus jada, to je najbolje rečeno, ajde, neću. Tako da što se toga tiče, smučili smo se, a što se tiče Sirije, neko je davno predlagao da Amerikanci, pošto su glavni izvođači radova tamo, pošalju jedno 10-20 brodova, kao što su za vreme Prvog svjetskog rata naše brodova, ali neka druga priča, na krv prevozili, neka pokupe sve te Sirijice, imaju tamo mesto u Teksasu, imaju tamo mesta prazog, neka pokupe 10-15-20 hiljada Sirijaca, 100 hiljada Sirijaca, milijon, šta je to za njih, neka ispakuju tamo kad ih tako vole, kad hoće da im uvedu demokraciju, neka ljudi tamo žive u demokraciji, u slobodi, u radu, što šalju to sve u Europu. I još nešto, molio bih ako je moguće eventualno knjiga od gospodina Kavaje, pa bi bio zahvalan za celu tu priču. Gospodin Kavaje je bio ljubazan pa doneo, i samo recite kako beše Vasiljević. Vasiljević Milijan. Mili? Milijan. Nije, ima N. Milijan. Milijan, staro srpsko ime. Upravo to. Vidite. A vrlo redko, ali mnogo lepo. Dobro, recite nam kako tamo dečica u domu je... Ma dobro, lepo vreme, ima ovdje sunce fino kod nas, kad je po gradu oblačno, onda je kod nas sunčano, tako da je prijatno i vazduh je, ja stalno kažem da je Sremčica vazdušna banja, da zaista treba puno što uložiti u Sremčicu. Gledao sam ono vaše jezero, kad ste jednom prikazali tamo, Parigus, ima u Sremčici jedino prirodno jezero koje, gde voda izvire u samo to jezero. Je stvarno? Stvarno, ali je to jedino jezero, takozvana Rakina Bara, to je jedino jezero, ne jedino, svašta jezero tako da ima puno školjki, puno lonaca, puno svega i svačega. Znači, da se to, kao što ste vi preduzeli akciju tamo za ono kod vas jezero, tako bi bilo lepo da i ovdje nekako krenemo da napravimo, da stvarno ima mnogo lepih stvari. Imamo tu inicijativu, pošaljite mi malo tog materijala ovdje na redakciju da vidimo, da snimimo to, to je vrlo interesantno. Još nešto, izvini, samo za trenutak. Ostavio sam pre jedno 15-20 dana jednoj vašoj saradnici, sekretarici, za jednog gospodina iz Zelemira, koji ima neki traktor koji vozi, zove van ove teme, traktor koji se pokreće moću električne struje. Pa, ostavio sam telefon da ga kontaktirate, da vidite. Ajde, ljubim vas, ostavite to reži našoj Ivani, vaš. Pa ćemo da se čujemo. Evo, ja vam dodajem i kao poklon najnoviju ilustrovanu politiku. Sad izašli štampe, kao i ova knjiga, i onda ovo je za vas također. Dakle, naš... Milijan, za Milijana, evo, napisat ćemo ovdje za Milijana. Vasiljević. Tako je, za Milijana. Milijana.
I to je vaše, naš drugar, glavni odgovorni urednik Saša Gajović. Gajović, Aleksandar Gajović. Pa šlalje to. Ne znam da stavim, ovako ću da stavim. Dobro, ilustrovano. Super, ilustrovano, da se vratimo malo našim temama, ali pre toga, naravno, izveštaj o vremenu. To nam je sada po planu, pa Lasta, pa Auto Moto Savez Srbije i naravno gospodin Miloj Popović Kavaje tu sa nama. Sponzor vremenske prognoze, saobraćajno preduzeće Lasta. Narednih dana na Savi kod Jamene, Sremske Mitrovice i Beograda vodostaj će se kretati iznad granica redovne odbrane od poplava, a kod Šapca iznad granice vanredne odbrane od poplava. Vodostaj na Jablanici i donjem delu toka Toplice i Južne Morave biće u manjem porastu i kretaće se oko granice redovne odbrane od poplava. Do 16. marta vodostaj na Velikoj Moravi će biti u porastu i kretaće se oko i nešto iznad granice redovne odbrane od poplava. Narednih dana na Dunavu kod Zemuna do Smedereva vodostaj će se kretati iznad granica redovne odbrane od poplava. U Beogradu jutro hladno u delovima grada i sa maglom. Pre podne umereno oblačno, posle podne jače na oblačenje, a tokom večeri i noći bit će uslova za slabu kišu. Vetar slab do umeren promenljivog pravca. Temperatura do 9 stepeni. U Srbiji jutro hladno, ponegde sa maglom. Tokom dana umereno oblačno. Sredinom dana u severnim, a posle podne i uveče i u ostalim predelima jače na oblačenje, na severu sa slabom kišom, a uveče i tokom noći bit će uslova i za susnežicu i vlažan sneg. U ostalim predelima bit će uglavnom suvo. Vetar slab do umeren promenljivog pravca. Temperatura do 12 stepeni. Relativno nepovoljna biometeorološka situacija izazivaće uobičajene tegobe kod većine hronično obolelih. Oprez se savjetuje asmatičarima i srčanim bolesnicima. Kod osjetljivih osoba mogu se javiti reumatski bolovi i poremećaj sna. Svim učesnicima u saobraćaju se savjetuje povećana koncentracija. Ja toliko ovdje imam materijala da ne mogu da se odlučim šta bih morao, da li o Tesli? Pišali smo o Tesli prošli put. O terorizmu, sada drugo evo, izdanje ide. Pričat ćemo možda i ovo, ali knjige. Ono što je meni posebno intrigantno je knjiga koja se sprema da izađe, spremna za štampu, Tito na lomači, ali pre toga ja bih volio da dobijemo jedno šlagvort u vidu. A, dobro, dakle, Lasta, izvolite, pa ćemo posle mi da pričamo ovo dalje. Izvolite. Dobar dan, poštovanje, pozdrav vama i vašim gledalacima. Danas se saobraćaj Lasti odvija u skladu sa rednom vožnje za utorak, radni dan. Ukupno je angažovano 526 vozila kojima se obavlja 5342 redovna polaska. U svim vidovima saobraćaja, gradski, prigradski, međumesni i međunarodni. I ono što je najbitnije, svi putni pravci su prohodni u svim delovima gde Lasta vrši saobraćaj, a nadamo se da će i vremenska prognoza već biti lepša, da će ove kiše ostati iza nas, tako da neće biti ni tih ružnih dana. Prema informacijama koje dobijamo od dispečerskih službi svih poslovnih organizacija Laste, do sada su polasci obavljeni bez zastoja i bez kašnjenja. Nadamo se da će tako biti do kraja radnog dana i da će ovaj planirani red vožnje biti apsolutno ispoštovan. U međunarodnom saobraćaju također sve funkcioniše u najboljem redu, nema nekih zadržavanja na graničnim prelazima. U prilog tome autobus iz Pariza stiže oko 13 časova, posle da je već najavila svoj dolazak, a od većih evropskih gradova, napomenem, danas polaske imamo za Pariz u 13 časova i za švajcarsku Cirih St. Gallen u 20 časova. Sve detaljne informacije o svim ostalim polascima, dolascima, cenama i sve ostalo što interesuje vaše gledalce, naše putnike i sve ostale sugrađane, za sve vrste saobraćaja u Lasti, gradski, prigradski, međumesni, međunarodni i sve druge informacije, pored svih lastnih telefona, autobuskih stanica, dispečerskih službi i poslovnica i svih ostalih, najjednostavnije, najbrže, a usput i besplatno putem telefona call centra 0800 334 334. Od 00 do 24 časa mogu se dobiti sve potrebne informacije ili naravno uputiti na druge službe i telefone gde se mogu dobiti traženi podaci. Putnicima i voznom osoblju koji kreću na put želimo srećan put i udobnu vožnju. Vama lep i prijatan, nadam se, sunčan dan i još jednom srdačan pozdrav iz Informativno-upravljačkog centra saobraćajnog preduzeća Lasta Beograd. Hvala puno. Dakle, molimo i apelujemo na vozače da budu toliko svesni da se vežu, da upale svetla, da daju migavce pre nego što prođu krivinu, posle nema svrhe, da se vode računa o tome da svi budu vezani, i ovi napred i ovi pozadi, oni su pozadi još opasniji i za sebe i za ove napred, i tako da i tako da. Znate tu celu mantru moju, ali eto, ako uspijemo da jedan sudar i jednu nesreću sprečimo, mi smo napravili dobar posao. Ajde, molim sada da vidimo taj trailer, Tito i ja, poslužit će nam za tu priču o
tome šta se sprema kada je ova književna radionica gospodina Kavaja u pitanju, ali takođe da se podsjetimo i tog nekog vremena, manje ili više, koga smo svi svesni, a neki, boga mi, dobar deo, ili sve vreme preživali u, to, u tom nekom režimu. Ja sam Tita prvi put video... Ajmo sad da pogledamo ovo, pa ćemo onda da pričamo. Da. Mihajlović? Ja sam. Baš ti? A šta su Bucko tvoji roditelji? Vi ste najobičnije komunjare. Moji? Umetnici. Umetnici, umetnici, šta ima? Deco, znajte da život malog Jože nije bio ni malo lak. I baš su tebe našli da u ovo doba ideš na zadatak. A nemoj, ženo, da me vučeš za jezik. Pa znaš da ne mogu mnogo da pričam o tom. Tamo. Mali, debeli, požuri. Šta? Ti da stigneš pre mene. Jesi normalan? Čovek koji je zaslužan. Aj, veli ovaj bedak. Kaj si rekel? Gde si bio do sada? Na mostu, kod pristaništi na pijaci. A šta si tamo radio celu noć? Čekao sam da dođe drug Tito. Ne da mi se ne otkačinje ova moja bubica tako često, pa da budem opušten 100%, ali i ovako sam opušten. Gospodine Kavaja, knjiga koja čeka, evo kaže, spremna za štampu, Tito na lomači. Šta znači Tito na lomači i kako je to knjiga? Svedočanstvo jednog razdoblja koje smo svi prošli manje ili više. 1972. Novinar, moj prijatelj Zvonko Štaubringer i ja smo napisali knjigu Tito u anegdotama. I ta knjiga je doživjela veliki uspeh, ali... A je smelo da se priča o Tito u anegdotama? Mi nismo mnogo oko toga, jer oni radili u samom kabinetu Titova. Zvonko, ali u partijskom. I kad smo mi imali, prevedena je knjiga na engleski, ali ljubomorni ljudi oko Tita, koji su koristili njegovo ime i saznanje da pišu oni knjige, i dobijali honorare, jer u socijalizmu su se, za razliku od sadašnjeg, honorari dobijali. Pašte. Onda oni nagovore prevodioca, jednu ženu, da ona napiše kako u toj knjizi se Tito na dva mesta malo ne prikazuje kao da je neki oronuli starac. Pa naravno da je imao godina. Ali Tito je to dobio i samo je napisao videti. Nije on tu obraćao pažnju na to, on zna, mi smo njemu predali tu knjigu, ali ovi su to iskoristili da naprave komisiju koja će to da ispita, pa ispalo malte ne da je to knjiga koja vređa ličnost Tita i na kraju kad je komisija utvrdila da tu nema nikakvih elemenata koji bi na to upućivali, oni su bez ikakvog odluke bilo čije naredili izdavačkom preduzeću Ješ koje je štampalo knjigu da je spali. I tako je na lomaču spaljeno 3000 primjeraka te knjige. Spalili? Spaljeno, a ja sam sačuvao nekoliko i onda je 2006. eto ponovo izašao. Znači sada smo... To je lomača ta. Zato je Tito na lomači. Jest. Dobro, kad gledate sada ovaj insert ovog briljantnog filma, Tito i ja, da. Kako se vi sećate tog perioda? Evo, ja sam... Ima te kontroverze, te je bio dobar, nekom je bio loš. Pazite, to je besmisleno govoriti u tim kategorijama. Ja sam isto kao ovaj mali Tita upoznao 1946. godine. Kao mali? Da, ali kako? Pa bila je izložba, bila je izložba Akademije nauka, pionirska izložba.
I onda smo mi dežurali, ja sam bio u prvoj Beogradskoj, prvi razred, pasite. I ja bio određen da pored jedne makete čardaki na nenu zemlji, objašnjavam ljudima kad dođe, klinac, jel, kao ovaj. I kad oni javljaju, Tito dolazi. Dobro, mi smo bili mali, nismo znali toliko ko je Tito. Kad je on došao, kaže, mali, šta je ovo? Rekao, to je čardaki na nebu na zemlji, ja počnem da kao nešto pričam. A on gleda, Tito, sluša me, ali ko zna na šta misli. I kad sam završio, on kaže, zanimljivo je ovo, kad bi mi mogli da napravimo ovakvih čardaka, što više, bilo bi dobro. Aj, zdravo, mali, i ode. Automoto Savez Srbije, brzo da pogledamo taj izveštaj, vraćamo se u studiju da se ispozdravljamo ko ljudi ovako, kako doliku i da se dogovorimo za još neko viđenje. Svakako, meni je ovako prošlo, da vidimo izveštaj. Pozdrav iz operativnog centra Automoto Saveza Srbije. Stabilizacija vremena, stagnacija i povlačenja reka u svoja korita donosi i dobru prohodnost puteva. Povoljne vremenske prilike koriste i putari koji već uveliko rade na popravci oštećenja koje su obilne kiše donele, popunjavaju rupe, saniraju klizišta, obezbeđuju nestabilne kosine, uklanjaju nanose zemlje i vata sa kolovoza i čiste kanale kako bi vožnja bila bezbedna i sigurna. Zbog toga javno preduzeće Putevi Srbije podsjeća vozače na potrebu za većom pažnjom u vožnji uz poštovanje saobraćajnih propisa kako bismo na tim deonicama omogućili bezbedan i siguran rad putara. Pored ovih radova, u toku je redovno održavanje i rekonstrukcija vrlo frekventnih puteva, od kojih se jedan nalazi između Čačka i Kraljeva, od ukrštanja sa državnim putem za Kragujevac, između Mrčajevca i Kraljeva. Radovi se izvode u etapama u vremenu od 7 do 16 časova, kada se saobraćaj odvija na izmeničnim propuštanjem vozila uz pomoć odgovarajuće saobraćajne signalizacije i opreme. U satima pojačanog saobraćaja moguće je i usporena vožnja u trajanju od 10 minuta. Sa izmenama u saobraćaju, uz ograničenje u brzini treba računati i od Ljiga ka Aranđelovcu, između Valjeva i Loznice, a slično i na državnom putu od Malog Zvornika ka Ljuboviji. Neprohodan je put Čačak, Zeok i Guča. Alternativni put vodi preko Graba i Rogače, a zbog oštećenog kolovoza zatvoren je put Brus Krušumlija u blizini mesta Blaževo. Zimska oprema obavezna je na prilazima Kopaoniku, kao i na putevima u planinskim predelima Ivanjice, Sjenice, Nove Varoši i Novog Pazara. Danas nisu predviđene obustave u saobraćaju zbog izgradnje istočnog kraka koridora 10 između Niša i Pirota. Prema podacima koje smo dobili od uprave granične policije, vreme zadržavanja putničkih vozila na našim graničnim prelazima nisu duže od 15 minuta, a prema podacima koje smo dobili od uprave saobraćajne policije, u prethodnom danu na putevima u Srbiji zabeleženo je 78 saobraćajnih nezgoda u kojima su 34 lica teže i lakše povređena. I na kraju još jednom apelujemo na više opreznosti i odgovornosti za volanom, obavezno koristite sigurnosne pojaseve, ne telefonirajte za volanom, vozite bez žurbe i propustite pešake. A ukoliko vam zatreba pomoć na putu ili savjet iz oblasti saobraćaja, telefon operativnog centra vam je uvek na raspolaganju. Vozačima želimo srećan put. I sad ono što je prilično teško u minut, ću vas zamoliti za nešto, za jedan veliki savjet našim gledalcima, gledateljkama. Vi ste dugogodišnji novinar, dakle politički funkcioner. Za 7 decenija života ste obišli, bili ste građani 7 država. Od Kraljevine Jugoslavije do današnje Srbije. Kao novinar, ministar, diplomata, generalni direktor Sava centra, obišli ste više od 70 zemalja, molim vas, recite nam... 120. Sve jedno, ajmo ovako, ovo su fascinantni podaci. U minut savjet našim ljudima ili mišljenje, mini analiza, šta vredi za Srbiju sada, gde idemo i gde bi trebalo da idemo? Ne treba da budemo isključivi. Mi treba, kao mala zemlja, smatra se da je 5 miliona koji ima najidealnija za razvoj, treba da uzimamo sve ono što je dobro i iz Rusije, i sa istoka, i iz Kine, i od Japana, i od Evrope i Amerike, i sve ono što je bilo dobro u našoj istoriji, i u titoizmu, i u Kraljevini Jugoslaviji, i u staroj Srbiji. I da od toga pravimo našu budućnost. A ne da se svrstavamo i da budemo isključivi u bilo kom pogledu. Eto, to je ceo savjet. I to garantuje dobru budućnost.
Miloje Popović Kavaja, danas je bio sa nama. Hvala što ste odvojili vreme. Hvala vama. Hvala što ste došli ovde i ja nadam se u stvari da je vama bilo jednako zanimljivo koliko i meni. Milion stvari nismo dotakli, ali ćemo. Jer ovo ali samo... Nešo, ja dugo godina sam na televiziji, vi ste jedan od retkih novinara, nemojte da ovo shvatite pogrešno, koji se sprema vrlo detaljno za emisije. A ovo što ste vi sad napisali toliko strana za jednog prosečnog, eto kao što sam ajde, ja, ajde. To treba sve da čuvate od drugih ljudi, to je vama buduća knjiga. Čujte, ko zna? I to je savjet, znači kako uspeti u životu. Ja ću kroz ovu lupu sada detaljno da razmatram stvari, kažem, ona može da bude i, boga mi, dobro, oružje. Mogu recimo da spalim, da ove brkove malo bolje. Šalim se. Prijetno, nadam se da vam je bilo zanimljivo i poučno.